Aga, mlade. O, kako zdravo. Je? Zdravo. Ćale, življe. Živ je. Pozdravi ga, školski moj. Znam. Kaži mi što se ovo ne česti, druže. Pa ne znam. A? Ne znam. A ovi mi kažu da ima još jedna reka, odakle? Ima. Ona dolazi iz Kavak. To je kanal Kavak i uliva se na 100 metra odavde. Aha, a na tamo sve suvo? Pa negdje izvira. Dole pa negdje je prekid. Da. Isto i na dole, do negdje ide, pa je prekid i opet a, izvira na dole. Kako je ovo korov sve? Niko ne dolazi od čest? Niko, baš niko. Sad gledaj ovo šta je vam. Od kako smo uradili, nikad nisu čistili. Od kako je urađeno, pa ima 3 godine. Nijedan put nije očistio. Nijednom nisu došli. Nijednom. Gledaj šta je to. Treba stalno. A lepo je bilo toliko čisto, toliko pedantno, da nije moguće bilo. Kao okej, okay, baš kao okej. Okay. Baš kao okej, okay, fino za šetnje. A malo naniže ima i odmaralište, kao staza za pešaca. Da. I ide skroz dole do barije, ja mislim do prve one... Da, da. Ko beš, Prvomajska, do Prvomajske ulice. Dobro, ali pogledaj, to, to je smrad tu sve. A ovo kakav je? To je odlivna kanalizacija, kad dođe do poplave. Otvara se i polazi. Aha. Pa tu kad bila ona poplava, da. To su odradili. Sečili se. Nisu preotvorili zid, pa su sad svi napravili, vidiš ove cevi. Aha. Dole. Svi su to napravili da uđe u korito. Kad dođe Kavak, onda ide sve iz desne strane. Aha. Ne ulazi sve u korito. I da ne bi došlo do, do poplave. Dobro, do setio se neko. Gledaj ovamo šta je. Sve i svašta.